otac uopšte nije bolestan. Ma jok, mator pa depresivan. Kako mator, jedva mu je 50 godina. Uhala si fina. Momak i pod po veka, ruševina od čoveka. Besan što mu prošlo vreme. Šta znači depresivan? Kome prošlo vreme za šta? Ops, bilo prošlo pa do kraja došlo. Ma šta znači depresivan? To te vidim. Len, razmažen i bez razloga tužan. A uplašen ko grlica? Aha, kako to? Pa otac, koga ogovaramo? Ja nikog ne ogovaram. Ko bi oca sirotog razmazio, ko još mazi starog seljaka, jadno li mu majka. Eh, ko? Ona njegova veštica. Kakva sad opet veštica? Veštica, naša svekrvica. Gleda u njega ko u sveca. Ona od njega i napravila dosadnog kućnog boga. Malo kućno zakeralo. Jup, da te kogo čuje kako pričaš o starijima koji te lebo mrano. E, stvarno si glupača bez mane. Stopostotna, mrano. Niko mene ne nanima dava. Svaki sam ja zaloga i grizovi kući pošteno odradila i zaradila. A donela sam i miraz. Miraz si možda donela, ali da se ubijaš od posla, to se ić ne vidi. Mene moja naučila mati, slatko jesti i do podne spavati. Tebe tvoja naučila mati, slatko jesti. Do podne spavati. Mene moja naučila majka da ja budem ponegolja snajka. Šta ti bio djedare, crna pica? Zašto zveraš Pavli? Vidi kako Mica radi. Pa još i peva. Ovamo! Ovamo da ga sunce vidi. Pa nema on čega da se vidi. Pa da mi je ubledeo jadan, uzdanicu moja, da mi nisi gladan. Da ti nije vruće, moje luče. Kuda ste se vas dvojica zaputili tako hitno? Za posao, majčice, što smo ostavili. Ali nije bitno. Stani, dolazi ovamo da razgovara. Kad polaziš po taj srećni sat, sine, prvosine? Ja bi išao rad, ali ne znam kad i kako. Nije lako. Celo je imanje na mojim plećima, jer je otac tužan. A kako će kuća bez domaćina? E, jaka mi stvari, čudna mi čudesa. Ću ja domaćin? E, kad bi majka bila luda da ti dane ključ, da poždireš sve postavi, ti jalavi. Muč mi, dobro mi mi to! Za dever ne smiješ kasti da jalo! A smeli se kasti da je dever balav ili da je salav? Osim toga, ja imam trudnu ženu i sitnu decu. Pa... Žena ti je zaludna, ne trudna. Vidje kako laje ko zlovuka ptica, a ujeda ko osica. Kako ti sveco odakle ti deca? Pa sad ću ga udariti koce! Kako smeš da lažeš pred bolestnim ocem! Ma zbunili ste me, mamice! Htio sam da kažem, trebam napraviti od žene trudnicu i sitnu dečicu. Pa kako ću ako odem sad? E, nisi napravio za 5 godina braka, pa ćeš na brzak kao ti. Koliko ti treba da nabaviš ocu srećni sat? Ideš u nabavku, ne u rat! Što ređeš ti, kad znaš da je tako lako? Pa, išao bih ja. I te kako? Sve bih ja za oca učinio. Samo, tek sam se oženio, pa... Jao, kuku, meni bolje da sam rodila kamenje nego ove beba rabe! Kamenjem bih barem pritisnula kupu da su kiseli! Ovi samo jedu džabe! Imate vi, majko, i trećega sina. Nek ide po sat vaš trećko veselo. Baš ste mi preseli! Ti si najstariji, tvoje dužnost! To je prosto nužnost! Trećko čuva ovce tamo gore na vrh brda. Ne čuva on ovce, nego one njega. Znam pola noći. Po kišetini i po vrućinčini. Što ti nisi hteo ni za kakve novce? Drugiša ženu pazi, trećko čuva stado, a ja da se jadan, veselo i rado, lomatam po nedođi za glupim izmišljenim srećnim satom. Glup. Samo zato što sam prvi i najveći. Dosta! Da čujemo što će otac reći. Reci, zumbule moj! Joj! Eto, razočarao si tatu koji te nosi na vratu tolike godine, sine, prvosine! Ja sam čuo samo joj. Osim toga, mi njega nosimo sa stolicom, na rukama. On je čuo joj! Glum si kao to! Sramota! Kud baš ja da rodim takvog idiota! Ovako pametna žena da rodi kretena. Otac ti kaže, eno ti kapije i da te nije video bez srećnog sata.
to ti kaže tata. Bog da ga čuva. Udalo gluva! A šta smo mi njemu krivi? Što ne zna da će da mre ili da živi? Maliko ovakvog prvenca, ljudi moji! Pa ne verujem ja da taj srećni sat uopšte postoji. Postoji, postoji čarobni časovnik koji pokazuje samo ključne trenutke. Kad neko nešto mora da razreši. Taj sad bi oca mogla da utiši i da mu kaže da mu nije vreme ni zdravstveno stanje još za umiranje. Čula sam da... Ha, ona je nešto čula pa zinula. Lupeta Ivka Najvka, majko. Pa o tebe sam čula, starija snajko. Jesi mi pričale da onome koji ima srećni sat sve ide od ruke. I da je vlasnik srećnog sata za sve na svetu tata mata. A ti si znači smutljivice, donela te glupe pričice. Ko drugome jamu kopa, sam ostane tropa. Dosta! Čujemo što će otac reći. Reci, dragi moj! Eto. Otac veli da će umreti od tuge. Kreći, sine, prosine, nema druge. Jer bez tog srećnog sata, možda nam nikad neće ostaviti tata. Joj, mamice, smalo volje, drugi što bi mogo bolje. Da začepi, glupi ženski stvore! Mama, drugi što mi vrite ženu, kako da je ostavim ne zaštiti? Šta ste više? Dajte ruku što vas hlebom hrani! Besednici, džabale banj, tikvari i gotovanj! Na posao, odmah! Ima veštica ili vukodlaka? To ne znam, ali ima jedna devojka kockarka, strašno opaka. Kockarka, devojka, što izmišljaš? Je li lepa bar? Lepša od greha, znaš, ali ti si čovek ženjen, ne treba ti harem. Tebe se cure ne tiču Nikogoviću. Kanda si mi malo ljubomorna. A cura je bila daleko bila. Koga ta nas, koga ti? Europa, Europa! Sa vedi
valjda. Ne sanjaš, no ja sam ti prava java. Ustaj! Pa, ti si ovaj... ovaj... Frka, jeli? Junačko ti srce pravo u petu skočilo? Šta je? Ja da sam se tebe uplašio? Čini ti se sam. Ama znamo, pobegao bi iz rođene kože, da se može. Platit ću ti konak, pa da pružim korak. I onako ti je krevet malo tvrd. Što je nezahvalan, prgav, kako laže? Izvini lepo i ko žurim. Ne misliš valjda da ću da te jurim? Muško koje beži od devike, treba da se stidi. Ja nikad ne bežim, pa nisam ja kukavica. Hajde da odigramo jednu partiju karata, već sam godinama ovde sasvim sama. Ne mogu da igram, ne da mi mama. Ili ti je možda zabranila žena? Išto si visprena, pa zar se to ne vidi da ja nisam ženja? Još se nije ta rodila koja bi mene osvojila. E, to me veseli, pa šta misliš da ja probam? Može jedno, deli. Smrcili su konce, prvo sinu, pa... Ako te pošalju, ti se brzo vrati. Baš mi se i ne ide ko ćeš isti. Ko zna šta su ima daleko od kuće? Ima li lopove ili razbojnika, bankari ili carinika? Ali ti si snažan, odvažan. Šta ću kad ogladnim i zakrče creva? Ili kad ožednim i ne nađem vodu? Ne brini. Spremali si za put, drugi šasinčino moje junačino bez mane. Ko zapeta puška, majko? Kako meni? Ćuti, mlađa snajko! Čast mi puno što me šaljete užase neznane, zarad očeve dobroti. Samo zadatak ću lakše obaviti ako mi spakujete i malčice hrane. O, dosta ne vrane! Zar mu niste spakovali jelo? Jedva nešto malo, samo jednu šunku! Tri tepsije masne pitetine, zatim pola pečenoga vola. Sram te bilo, Mico! Drugi šadozi u nepoznata! Ne obriši sline! Drska si do bola! Izvinite, mati, ali ja moram plakati. Izvinite, mati, ali ja moram kazati. Šta još čekaš, sin? Idi dok se vidi. Put je vrlo dalek. Tri šunke mi treba. Zatim tabla slanine, vreća sa čvarcima, doda, kobasice, dva balona. Balu ne zasita. Malo, Mico, drugi šaglas je nepoznata. Zato sve mu to spakujte. Samo da ne ostane meni gladan. I... još vandu, krofnik i plice sa pekmezom, teglu ajvara. Treba će mi para da otkupim brata. Da dok li ti za to celih 100 dukata? Zar ako mi traži 300, da ga ostavim u ropstvu? Dobro? Ako vam nije stalo do prvenca sina, prvosine! Evo ću žesta! Beži mi s očiju! Vape! Što čekate? Ajde na posao odmah! Ih, kakvi su ovi mladi! Ajde, nemoj malo ti kada radiš! Pazi, gdje je našo da napuni stomak? Što mi poznat.
talili. Ko je mama? Šakira potilja, ruke u vis. Šakira potilja, ruke u vis. Šakira potilja, u zemlju nos. Čekaj, evo o čemu se radi. Svucam se, osvrćao usput da nekog pitam, ali nikog nije bilo na vidiku. Možeš li to da razumeš? O, ljubim ti sliku, znači ja si da platiš? Naravno, vidi, ima mi para. Platit ću ti kao da si ugostila cara. Samo makni mi ovo. Ostav, ako je tako, jedi koliko ti je volja. Što mi je poznat ovaj momak. Dugo si na putu. 3 dana cijela, to je što malo je. Kojim dobrom ako tajna nije? Dobro nije, a ni tajna nije. Ko da 5 meseci nije ništa jeo. Znači što sam izgladnao jadan. Jutro sam zvatnuo poslednje ostatke. A koliko već dugo hladaš šlapanke? 3 dana cela, nešto malo jela. Biće da ti nisu dosta spakovali. Ma kakvi, jedva na 2 zuba. Da ne mastim, bre. O, pruke, tolika ljudina. Šta ćeš, cura, mi smo sirotinja. A moji su već izgubili jednog sina. Ja bi sad pošao, koliko sam duža? Ne samo proždrlji, već glupi ruža. Čorbe nije bilo, a jabuka kilo. 20 banana, što je zdrava hrana. Šniclu nisi htela ni od krokodila, šljive pola kila. Da se znade, tabla čokolade, 5 kobasica od prasica, plus 10% i muzika živa. Cirka, što se tiče zlata, 400 dukata. O, čuda! Je ona luda? Kakve šnicle, kobasice i muzika živa? Ovde lepo piše da to nisi hteo. Malo preći za to 10%. Šta je, da nisi švorcosto? Nisam, nego morala si prvo da istakne cene, da. Počeo si da štereš, ne pitavši mene. Čarovno mi drvo obrstio skroz. A sad se variš kad je prošlo voz. Plaći ili da zovem policiju? Ju, čekaj, kakvu policiju? Šumsku ili grupsku? Specijalnu ili komunalnu? Plati ću. Daj bar neki popust. Slušaj, debeli, praviš krupan propust. Pobogu, devojko, bar na odloženo. Hoćeš li na rat? Kolike su kamate? Na 20 godina, jel može? Naravno. O, hvalim te, Bože! Mesečna rata 100 dukata, plus mala kamata. Pobogu, devojko, teraš me u grob. Ma kakvi inače, otac si moj rob. Dok otplatiš kredit, bit ćeš tu kod mene. A za to vreme moraš da skineš kilažu. Zato ćemo odmah početi dijetu. Zar je tugnja važu lepa, najsurovija na svetu? Za doručak vodu, a za ručak zrak. A sad sklekovi. Pobogu Bože, da će padem rok. 3, 1, 2, 3. Thank you.
Kruševcu. Ja sam carica Udovica. Ostala sam bez cara 10 godina već. Od kad je car započeo rat, u pogrešan fataljni sat. Tražim nekog da ozveti našu vojsku i mog milog cara. Stvarno žurim i već letim, nemam kada da se svetim. Ali to ti je pitanje časti. Ma nemoj mi kasti, a ima li ko da zaštiti mene? Pa ti si vitez, junak. Ja sam samo seljak, najviše na svetu. Ja mrzim rat i osam. Tačno tako, ja sam čovjek miroljubiv. Ovce čuvam, žito sejem. A ako ti dam ćerku i jedinicu za ženu? Lepoticu. Mladu, ljubku, finu. Ljubim ti, strin. Šta sad da radim? I uz ruti nudim nasledstvo presto. Ovakve ponude ne dobijam često. Ali ipak hoću prvo da je vidim. Vidjet ćeš je čim ubiješ zmaja. Zmaja strašnoga, nepobedivog ga. Matoroga i ovinjavoga. Možeš da ga ubiješ pogledom. Petkom ili sredom. Ajde, ne laži. Od zmajeve smrti život mi je draži. Ostajte mi zbog. Čekaj, čekaj. A uz princezu i presto da ću ti blag i srećni sat. Ti imaš srećni sat. Srećni sat je kod princez, a ona je kod zmaja. Je baš bez veze. Čarobni sat. Kad bi se, na primjer, udala za mene. O, dosadne bene, ma gde ti je pamet? 10 godina me tnjaviš, pusti me napokon! Ali ja te cenim i ja sam ti odan. Boli mene ćošu za tvoju odanost. Bolje bi ti bilo da mi daš ključ od kafe i pa dodam kuću pebeću. Šta sam ti ja kriva? Bilo bi mi bolje, istina je živa. Teška si ko ljuta rana, takva razmažena i komplikovana. Ali ja tu ne smijem, ti si na problemu. I u onom ratu kom si ubio mog tatu! Ama dokle više misliš da mi prigovaraš? Pa nisam ja kriv što tvoj tata car više nije živ. Uostalom, on je mene prvi napao, bez objave rata. Sve zbog onog glupavog sata. Može ti samo mamak lemenita roda ugorio mene otići. Ama ja sam živo biće, imam svoju volju i hoću svoju slobodu! To u nekom drugom dobu, u nekoj drugoj vajci. Ja ću se s tobom doći u dvoboju lično. Ne, ne ide zmaj protiv princeze, jesi li ti luda?
Slušaj, gušte, unaraš me stalo. Ajde, bijeli plame, da ti skinem glavu. Nemoj! Čekaj, ide se dobro. Dobre. Šta ti je? Jel, đavo te ušao? Gleda, sad ću te rastavim sa dušom. Čekaj! Stani! Nije lepo od mladog muškarca da ovako mlatiš bez zaštite starca. Čuješ mi, barabo? Ne mešaj se, babo! Jao! Nije to vitez, ves princeza prava. Samo kao što vidiš, malčice, prigala. Joj! Kakav ima temperament ljud? Rekla sam ti, čuti! Čekaj, princezu, ja sam vitez, junak. A ja sam princeza koji ne treba viteza. Eko, princeza, samo kao što vidiš, malčice, opasno. Da će tebi kako, princezu? Joj, nemoj, nemoj, pusti me, vodite, nemoj! Nemoj da ga pijem! Sada si moja, pušao sam te ja uzeti zmaja. Ama zmaja sam izmakila lično, nemoj da lažiš tako patetično. Istinu kažeš, ne spori. I volim te, nisam morala se borim. Bilo mi je žao, čič. O, glupaka, baš sam ljuta. Mora bi da budeš malo zabrinuta. Ko će uzeti takvu divljaku? Slušaj ovog seljaka, šta koće me, pa ti si muzo. Uzeo sam te da te vratim mami, ali neću da te ženim ku melodrami. Kome treba takva žena? Borbena i zaluđena. Vraćam te carici pa nek' ona nađe adekvatni dečak. Tamo se ne vraćam nikako i nikada. A kuda bi pošla? Tako sama, neiskusna. Svakako ne tamo dakle sam došla. Jedva se seća majke, a sam na nju strašno besna. E baš si obesna. Tebi je čitava planeta tesna. Predala me pre 10 godina, još sam bila mala kao ratni ple. Kao da sam stvar. Pa morale, bio je rat. Ali dan danas plaču. Pa nek plače kad ne zna šta će. Mogle bez pomuke da uzme sudbinu u svoje ruke. Krajem rata zmaj bi u ranama ljuti. A mama je ostala da kuka samo zato što je žena. Znači nećeš kući da se vratiš? Neću, šta će mi sad mama? Sad sam punoletna. Ti si vrlo namrčna cura, znaj. Valjda zato što je me odgojio zmaj. Razmisli mala, ti si jedini naslednik prestola. Bolje se vrati. Ma šta će mi preslo? Odlazim što dalje? Dobro, onda mi daj sreće sad pa idi ku ti duša i... Zašto biš ti ga dala? Jer mi ga je tvoja majka običala. Šta se mene tiču njeno običanje? Dobro, daćeš mi ga zato što si manja, slabija i tanja. Jer ako mi ga ne daš, morat ću da ga uzmem sam, to znaš. Misliš da ga uzmeš silom? Ako bude morao, ako mi ga ne daš milom. Misliš zato što sam manja, slabija i tanja? Misliš zato što si žensko i nisi mi ravna. To se preračunati. Ma mogli mali prste. Ne znam ja se tom ženskom vrstom. Aj, muška je borba prosta. Vi ste popadali na moju lepotu. A šta da radim s njom, s ovim skotom? Skot ti je tetka, strvino retka. Izvini, pobednice. Čast mi je što sam poražena tako lepe princeze. Ne vrim, princezu, loče ti samo laska. Pa shvatim da pitam nju zamka, nisam glupa. Ako me porediš, moji će rabavi ubiti tvog dečka. To misliš na srećka? Ne vrim, princezu,
oni su moja rođena braća. Neće mi ništa. Maštaj. Svašta. Pitneš li gazaricu? Srećku, ode glava. Izgleda da nam je pozicija fac. Da vidimo što će reći srećni zavac. Gle, sad gazarke zbunjene. Šta da uradimo? Ostaćemo ovako do sudnjeg dana. Daj mi taj čudni sah i pustit ću vas sve. Kako misliš da pustiš mene kad ja držim tebe? Nisi mi dorasla, ja sam čarobnica i vila. Smislit ću već neki trik. Ako, u ovom si času ti moj zarobljenik. Ne možeš mi tako držati do veka. Mogu, mogu. Ne možeš. Mogu. Zaspaćeš. Sam ja opasno zma! Ja sam bio opasno i slasno. Čekaj, nije mi baš jasno. Ma nije on! Ja sam ubio zmaja, časna reč! To si rekao već, a čime? Jel mačem? E, jok nego plaće. Ugo tamo kukao je cele 4 godine. Dvorio smrtljivo, alo! Razočarao si me, prvo sine! Ma daleko je to od istine! Ja sam zmaja pobedio! Kad je ovaj došao, zmaja je bio mrtav! Vidi, vidi kako laže. Dobro, preskočimo zmaja. A ko je nadigrao šumsku vilu? A ko bi dogirao ja? Ma, sretu ste li negde vašeg brata, Srećka? Nigde ga nema. Sretu smo. Ko zna gde je nešto? Vidi se istinu velite, dobro. A ko od vas dvojci izgubio srećni sat? Ovaj moj tupavi brat! Da ih rasladimo malo istinom ako ne smeta. Izgledaju kao novi. A u stvari to su iste kukavice, fuvađije i lažovi. Sad ću ja da vam razjasnim tu dramu. Ju, a ko ste vi? Samostalno ugostiteljko u šumskom vilajetu. Uz to sam i živi sve dok njihovih avantura. Prvo sine, drugi šar, gde ste? Pojma nemam ko je ta cura. Zapali su kod mene na dužničko ropstvo. Prvo sin, zato što je lenj i slabić. Jo. Drugi še zato što je poždriv i lako. I sinu veli, poznala tu zisla. Zmaja nikad nisu sreli, ni videli. Alu je slobila princeza lično, pošto je prgava porodično. A onda je, ovaj dečko... Srećko, živ si! Vaš dever, princezu oborio s nogu, pošto nije hteo da je ženi. Kuku meni, odbio si devojku plemenitog roda. Ja sam čoban. Čovek samostalan. Treba mi moja sloboda. Ti si čovek nezahvalan. Ma ti si budala. Onda su njih dvoje u svađi oko nekakvog sata zapasali u moju šumu gde su ova dvojica lažnjiva Dilbera zarobila Srećka vašeg devera. Zar rođenog brata? Joj, kad čuje tata. A ja sam se nekako bez veze našla u rukama dotične princeze. Zarobila si vilu na silu. Onda smo došli u pat poziciju, jer niko nije hteo da popusti. Stajali smo kao živa slika nekoliko dana, sve dok nismo pali i zaspali. Zatim su mi lopovi ovi, srećni sad, ukrali i zbrisali. Zar ste bili u stanju da opljačkate princezu na spavanju? Joj, sramote, oj, živote, ali oni su me sata ovamo došli. Pa gde je onda čarobni časovnik što mi ga ukraduše? Nema ga više. Ej, prevaranci, glupa mi je ta trista. Jeste li ga prodali ili prokartali? Bacio ga je brat u bunar! Aha, u bunar su... Precizni malo, koji brat u koji bunar? Pa to sad nije bitno. Važno je da Satić više ne postoji. Ali zašto ako Boga znate? Previše brzo je vrtio Satić. Po ljudi moji! E, sad smo bar slobodni. Da. Od čega slobodni? Od Santa, po vreme i dalje ide. Nek ide gde ide, samo da ga moje oči više ne vide. Mi smo zbog tog sata
odrobijali silne godine. Vi ste robijali smo svoje gluposti i lakomosti. Tišina! Čekajte! To znači da bez tog sata nikada neće ostaviti tata. On je od sata ostavio me! Šta je te? E, da ste vi meni veseli! Koliko ste mi preseli! Slatko je ozdravio tata i bez tog vašeg bunarskog sata. Ozdravio? Kako? Kada? Neverovatno lako! Znaš ona jeseni kad si pošao, spremio hrane za zimu za nas i za stoku. Znam, naravno sam se kao pas za sve vas. E, zimu još prekunjao, ali u proleće ustao jer je moralo da se radi. Inače bismo pocrkali od gladi. Ja ne razumem. Čekaj, ni meni nije jasno, polako. Ustao prosto tako. Nego kako ustao krasno? Svi znamo da godinama nije radio ništa. Samo je sedeo i naređivao, dok nije presvida s ocem. Tačno, otad je mati progovorila umesto oca. Štitila ga je, a zapravo ga je kao kugu odligovala njegovu bezvolju i tugu. E, onda je jasno, sam je bio kriv. Čovjek mora nešto da radi da bi se osjećao živ. Šta je dalje bilo? U proleće došlo stani pani, je umri gladan ili se ustani. Imanje je malo po malo propadalo. I on je ustao da se naran. Prvo je u polje otišao, pa do potoka. Zatim u planinu da obeđe mene s ovcama, pa porao njive. Zatim s mamom pregledao živinu. Naterala ga muka preka, da se opet pretvori u čoveka. Život može da prođe i ostane iza nas, ako ne mrdnemo i čekamo pravi čas. Šta iz ovog može da se nauči? Odgovorite mi. Evo ja znam, pravi čas nikad ne dođe ako ga ne stvoriš samo. Niko ne postaje zaludan, deda. Dok se ne preda. Yes. Nijedna nije zaudna žena, sve dok je voljena i zaljubljena. Da bi se čovek osjećao živ, mora nešto da radi. Jok, mora da ima klope i da se ne boji glade. Potrebno je nešto romantično, ili bar slično. Da bi princeza mogla svašta, najviše joj treba mašta. Muškarac je idealan samo kad je samostalan. U toj stvari mislim i ja, sloboda je najvažnija. Da bi čovek bio cenjen, najvažnije da je ženjen. U životu! Kao prvo, kao drugo, kao treće. Važno je da imaš sreće. Dobro što se raspriča smo. Ali mi ništa ne ruča smo. A srećni sat opominje nas. Pametno veli, moj glupi brat. Ej, budalo, staj taj sat. Vidi, pa oni imaju. Nisu bacili srećni sat u bunar. Pa nisu ludi da bacaju tako vrednu stvar. Čekajte mene. Zar ćeš i ti da juriš tu kucajuću stvar? Ti bez tog sata dobro znaš da ti je vreme da se udaš. Za mene. Ej, princezo, ovo je bajka i mora da ima srećan kraj. A, čakaj! Gle, malog te treba! Mali, šta juriš nju? Šta meni fali? A ja lepo glavama. Princezo! Bože, me oprosti. Ovi mladi misle samo na gluposti. A šta ti misliš u starosti? Pa na tebe, zumbule moj. Joj. Thank you.
Ja sam vas.